Veliki pozdrav svima, nadam se da ste dobro. Boki, voliš ovaj moj pozdrav, voliš? Nadam se da ste pozitivni! Jeste. I dobrodošli u još jedan novi video. Kao što vidite, danas imamo jednog jako interesantnog gosta. Jako retko dovodim ovde muškarce, pošto nam je Boki i previše. Ali evo, nakon dužeg vremena, neko sa kim ćemo i tekako moći da popričamo o onome čemu vi najviše volite, to su naravno muško-ženski odnosi, a u pitanju je Marko Braković, psihoterapeut, pisac, kolumnista, predavač. Evo, sad, sad smo rekli bubnjer u penziji. Evo, našli smo se. Dobro, ti Boki nisi u penziji, bubnjer. Nisi još uvek. No, da, još uvek, da. Tako da imamo danas ovako jako puno interesantnih tema. Ja sam se negde trudila da sva ona pitanja koja vi redovno postavljate meni, danas postavim Marku, s obzirom da mislim da će biti jako interesantno da čujemo malo i muški ugao. Tako da, hajde da ne dužimo. Marko, dobrodošao. Hvala ti, super vam je studio. Oh, Boki je super studio. Boki, ja, super ja sam ti ovde studio. Samo gost. Krenuli smo negde, onako ono što smo ti ja pričali kao okosnica ovog videa, a ja mislim da ćemo se svakako dotaći i još mnogih tema, to je kako u današnje vreme naći negde taj balans i uspostaviti ravnotežu između onoga što je racionalno, što je pametno, što je razumno i između onoga što mi osjećamo, odnosno između srca. Da li je to uopšte i moguće? Za početak. Jeste moguće, a to što ti pitaš je jedno drevno pitanje kojima su se bavili, verovala ne i Egipćani i stari Grci i svi mogući filozofi koje znaš ili koje su postojali, a to je da li funkcionisati na nivou racija, da li je to pametnije, bolje, da li funkcionisati na nivou emocija. Pa su šamani govorili da treba funkcionisati na nivou srca, što je nešto treće, sad da ne ulazimo, to je velika tema. Tako da to pitanje je mnogo teško, ja nekako mi je, znaš, ja nikakav specijalan odgovor neću dati, pošto i oni nisu, uspjeli, a ja ne vjerujem da sam pametniji od Spinoze i od... Ja mislim da tako. Negde svako od nas možda ima neku malu tendenciju da se bolje osjeća možda u tim racionalnim odlukama da. Ili da ide ka samo da, nekom da. I neki ljudi se opredele, što svjesno, što nesvjesno, najčešće nesvjesno, da potpuno funkcionišu na emotivnom nivou. Neki ljudi se potpuno, opet što svjesno, što nesvjesno, opredele da funkcionišu potpuno surovo racionalno, a trebalo bi da posmatramo racio i emociju kao vozači su vozača naših kola, ako, ako su naša kola naš život ili naše telo još bolje. Trebalo bi, sad to je teorija, to je, nije tako lako sprovesti u praksi, ali teorijski bi trebalo da naša kola vozi naš emotivni mozak, tačka. Znači, ne može da ga vozi ovaj drugi iz mnogo neuroloških razloga, ali bi trebalo da suvozač sa mapom puta bude racio. Ne znam sad da li si me skontala. I onda da oni zajedno voze taj auto gde svako ima svoju ulogu neophodnu i ne bi trebalo da se jedan drugo mešaju u posao. Zamisli toko vožnje kad bi ja skočio sa mapom na vozača ili kad bi vozač počeo mene da udara, auto bi se slupao, što se mnogim ljudima dešava, kada potpuno isključe emocije ili potpuno dozvole da ih emocije ophrvaju, da potpuno racionalno ne gledaju na stvari. Trebalo bi da napravimo balans između racije i emocija, što ne kažem da je lako i ne kažem da može uvek, ali trebalo bi slušati i srce, ali i razum. Ali nekako, ja sam eto, analizirajući ljude oko sebe i sebe na kraju krajeva, došla... Šta, kako ti funkcioniš? Evo, ja upravo pokušavam da nađem neki savršeni sistem, jer zaključila sam da kada samo idemo emocijama, da često stvarno napravimo neke greške velike, a s druge strane, kada ideš samo racionalno, dosadno ti je. Možeš ti da se zaljubiš, a da znaš šta ti se dešava? Pa je li moguće to? Pa ja to radim, pitam tebe, ako mogu ja, može svako. Pa. Možeš se zaljubiš potpuno da dozvoliš sebi da evo, pustiš te emocije? Evo, vidjet ćemo njih, Boki, ste se vi zaljubili, a da ste znali Boki, šta. Boki, možeš se zaljubiš, a da ostaneš racionalan? Yes. Vi ste racionalni. Ne možeš, dobro, pitam samo. Da. Stvarno? Ove, može. To, može, moraš sebe da naučiš da posmetraš sa strane. Dobro. I onda da znaš, kad doći zaljubiš u neku devojku koja znaš da nije baš za tebe, a lepo ti je, dobar dobro, seks. Da. Ili je lepo s njom, ili je lepa ona sama da gledaš, pustiš to malo da ide. Mesec, dva, odmah odvojiš 10 dana za patnju, odmah se dogovoriš s ovom da prolaziš kroz patnju, onda racionalno uđeš u patnju, otpatiš emotivno i nastaviš dalje. Dobro, to je pametan onda pristup. A nije znači, lak, nije lak. Ali ja recimo radim tako. A kako znaš da li je neko za tebe? E, tu smo, da, tu mi je jedna interesantna tema kad je reč o tom raciju. Često se u zadnje vreme, to verovatno si ti čuo, polemiš o tim kriterijumima. Šta su negde realni kriterijumi? Vezano za koje negde segmente treba spustiti kriterijume i vezano za šta nikad ne treba spustiti kriterijume. Pa to ono što se kaže, nema kompromisa sa suštinom. Šta to znači? Ne možeš biti u vezi s nekim ko ima neke toliko dramatične probleme u bilo kojoj sferi koji će tvoj život da uguraju neki vrtlog.
Dakle, to bi trebalo da bude prvi osnovni kriterijum. Da li je to droga, da li je to psihička nestabilnost, da li je to velika udaljenost, pa veza teško može da opstane, da li je to četvoro dece iz prvog braka, što nije lako, da li je to, ako želimo reprodukciju osoba koja ne može da ima decu, mi ne bi da usvajamo, ne želimo. Znači, to su neki kriterijumi koje svaki čovjek treba da zauzme. Obrnuto, neko može da kaže što više deca, to bolje, baš briga čija su, onaj ko brine o njima, on im je otac. Može neko da kaže ne veze što je daleko, ja volim vezu na daljinu, i tako dalje. Znači, treba da odredimo šta su nam ti suštinski kriterijumi da preko njih ne prelazimo. E sad, postoje sitni kompromis koji nisu toliko važni. Naravno. Da li je neko visoko, veliko, onoliko, da li ima penis, naravno. Santimetar gole, santimetar dole, da li živi, da li živi na Banovom brdu ili živi u Zemunu. Znači, prosto ne treba sad to što je vrlo lako prevazići, uzimati kao suštinski kriterijum. Ali neki kriterijumi treba da postoje, oni su najčešće racionalni. Dobro. Racio ih zauzima, ovaj neokorteks, ovaj deo mozga. Uprošćeno rečeno, znači se su racionalne, međutim mi možemo imati nesvesne kriterijume, dečije u sebi, emotivne kojih nismo svesni, i nas u kojih biramo partnera, na primjer žene kažu da brine o meni. To je najbitnije. Znači ona ne razmišlja da li je kriminalac, ne razmišlja da li je zavisnik od heroina, ne razmišlja da li je nasilan, ne razmišlja da li fizički izgleda ovako i onako, nego samo da brine. E, to su na stvari za psihoterapiju. To su kriterijumi koji su na tom, mi kažemo, neverbalno, preverbalnom nivou koje mora terapijski da se osvesti, da se ponovo radi taj takozvani reparenting, da ponovo se odradi vaspitanje. A jel imaš ti negde utisak kroz prosto te ljude sa kojima dolaziš u komunikaciju da negde racionalno su i svesni toga šta bi želeli i šta bi bilo dobro za njih, ali ih uvek po pravilu privlače nešto to? Zato što im auto i kartu u rukama drži emotivni mozak. Dobro. I auto ide da kaže emotivni mozak, racionalni mozak je negdje tamo u gepeku, gepekom. Dobro. Zato oni znaju u nekim trenucima, osvijeste, sad to kratko traje. Mm-hmm. To znači da im je preuzeo volan samo emotivni mozak, a ako nema, sigurno imaš one ljude koji su nedostupni, potpuno. Mm-hmm. Emotivno, prijateljski, za bliskost. Da. Imaš ljude koji ne se drže za ruku kad su u vezi i tako dalje. To su ljudi koji dosta su isključili taj emotivni trenutak iz najvjerojatnije nekog velikog povređivanja, gdje neko isprebio to taj mozak koji vozi, emotivni bacio njegov gepek, onda je volan preuzeo raciju i samo raciju vozi. Da. U oba slučaja, u suštini idemo u jedan, ne nužno svakog, ali idemo u jedan onako prilično problematičan život, ili neispunjen i tužan, ili pun burnih stvari koje te iscrpe. Tako da nije dobro biti u krajnosti. Nikako nije dobro, definitivno. Ja mislim da smo svi mi u nekim fazama života bili u obe krajnosti. Pa kad si klinac, onda si naravno po tim emotivnim, dok se intelekt ne ojača, dok se obrazovanje, kulturološki čovjek ne socijalizuje itd. To je okej. Okay. To dete u sebi treba čuvati, ono je jako važno, ali ne da nas ono preuzme. Kada ljudi žive potpuno pod utjecajem emocijama i burno reaguju emotivno, najčešće je to malo razmaženo dete preuzelo. Mm-hmm. I onda drugo ego stanja, imamo ta tri ego stanja, dete odraslog i roditelj, su najčešće onako ćušnuta u stranu, onda dete sve preuzima, to su ljudi koji su burni, koji su razmaženi, koji stalno drame i tako dalje. Imamo i poremećaj ličnosti koji se zove granični, koji je dosta ličina, recimo ovo što ja sad pričam, a da je to malo ozbiljnija patologija. Tako da mora da imamo vozača i suvozača. Ali kako nekako kada osvestimo možda da ne umemo time da vladamo, kako, koji su možda koraci, eto, krenuti da usaglašavamo taj racionalni deo i emotivni deo? Pa znaš kako, neko ko je zrelija ličnost može čitanjem, radom na sebi samostalno to, mm-hmm. to da, može učenjem iz svog iskustva. Mm-hmm. Šta ljudi rade najčešće? Neće da se menjaju u drugačije, nego se menjaju u suprotno odmah. Da, i onda djevojka koja je imala dečka, ne znam, koji je bio potpuno divelji, nađe nekog i on s kojim je bio dosadno poslije. Znači, ode u suprotnu krajnost i još najgore uda se za njega, to je još gore. Da, jer je kao dobar da, i onda krene kuckanje, krene fali mi seks, nema inicijativu, ne zna da me dohvati, ne zna da me učini seksualno bespomoćnom, da bi se ja dobro osjećala. I onda žene počnu da preispituju tu odluku. A jel imaš? Da. Znači, ljudi bežu u suprotno jer je to logično. Da. Znaš, u stvari treba u drugačije. Znači, preispita i to vidi šta je u toj grešci bilo dobro, možda bilo nešto dobro u toj grešci. Treba mi muškarac s takvim temperamentom, ali da se ne drogira, na primjer. Ali da ne pije, ali da nije kriminalac. Da, a ne on odu u nekog, ili recimo žene koje se bave prostitucijom, pa završi u manastiru. Znaš. Dobro, da, to su stvarno ekstremi. Toga dosta ima, znači to su ti ekstremni primjeri kada se ljudi menjaju u suprotno i dođu na isto, jer je to deo iste dimenzije. Opet su nisu konstruisali ništa novo, to je isti konstrukt koji su bili ranije. Treba se menjati u drugačije. Ajmo da promenimo, ne u suprotno, nego u drugačije. Da, u stvari je najteže negde uspostaviti taj balans. Najlakše je biti u nekom od ekstrema. Pa najlakše, ali čini mi se da je najrizičnije. Gore, da, ali je najlakše otići samo iz jednog ekstrema u drugi, a ne naći tu neku zlatnu sredinu. Da. Ali to si negde baš interesantno rekao, to je ono što sam ja negde primetila i po ovome što ljudi pišu na kanalu. Taj negde je moment dobar momak, dobra devojka, ono što kao bi se svidelo mami, tati, babi,
nekako iz nekog razloga nas nikad stvarno ne privlači. Iako, mislim, muškarci da su skloni da kao budu s takvom nekom ženom u vezi, braku i tako dalje, a onda prosto sa strane da, da gledaju ono što im se stvarno dobro. Pa imaš kad muškarci kažu to je žena za kuću. Tako je, da, to, ne, to, da. To, treba da oženiš ženu za kuću. To kod to nas je, čak nije ni skriveno, to je kod nas, to je u svim patriarkalnim, odnosno da. Matriarkalnim društvima. Mi smo matriarkat, ne patriarkat. Babe su glavni kjeve, ne očevi. Žena za kuću, znaš, šta, kako bi ti rekao, nemam pojma, nisam dovoljno pametan. Ono što Jordan Peterson priča, znaš kao Jordan Peterson? On kaže da te uloge nisu besmislene i ne treba ih tako lako odbaciti, ono, ne, te tradicionalne uloge muškarca i žene. Opet mislim da je tu pravo, zašto opet je druga krajnost. Dobro. Ajmo sad da napravimo brak kome ništa nije važno. U kome ne zna se ko je muško, ko je žensko. Naravno. Znaš, to je meni gore, bolje da imam tradicionalnu ulogu. Yes, znaš, svak. Tako da vjerojatno i tu treba da promenimo nešto u drugačije, ali da vidimo šta je u tim jasnim ulogama bilo dobro. Mm-hmm. Pa da vidimo možda da li bi žena koja se uda trebalo da brine malo o kući. Pa trebalo bi. Naravno. Da li treba samo da sedi u kući? Pa ne bi trebalo. Ne. Da li muškarac treba malo da se smiri kad uđe u brak? Pa trebalo bi da se smiri. Da li treba da i on sedi ispred televizora, pa, ne, ništa? Ne treba. Znači, treba nekako da se to uskladi, opet se vraćamo na to da nekako da promenimo sebe u drugačije, a ne nužno suprotno. Tako da to žena za kuću, muškarac za, ne znam, samo da ima primanja redovna, samo da je, čuo sam od nekih devojaka, samo da je normalan. Da, šta znači normalan? Ono šta to znači, znaš šta ti kažu. Samo da je normalan, to je meni jako malo sužavanje i ulazak u neku krajnost. Šta to znači samo da je normalan? Šta to znači da je za kuću? Da, mislim, to je, ona je za kuću dok ima decu, šta ćemo kad deca porastu, ali onda je žena za kuću. Pa ja to žena za kuću tumačim kao neka žena koja ti je kao bukvalno produžetak za majku. Dobro, i deca odu sa 16 godina, ko će svi da odu odavde, odu naravno sa 15, 16, 17. Otići će, da. Pa još otići će svi, nema to logika, mislim svi koji vrede. Yes. I kad odu oni negde da studiraju u Beč ili u Australiju ili nije važno, Kinu, šta će ti da radiš s tom ženom u kući? Pa to je pitanje. Ona pa, gubi da se to niko ne pita. Ona gubi svoju ulogu. Mislim da se to niko ne pita. Ja mislim da ih je bolilo. Mislim da većina ljudi danas tako daleko uopšte ulaze u brak ili u tako neku ozbiljnu vezu sa idejom unapred da će možda imati nešto sa strane. Da je to sad sasvim... To je posebna tema. Hoću ti kažem, kad se desi taj sindrom praznog gnezda, to je kad deca odu i ta žena koju si ti stavio ulogu domaćice na neki način i majke, onda ona više nema tu ulogu, onda se javlja osjećaj krivice. Krivica odstupanja od te sažne uloge, pa se onda žena loše osjeća, pa kad izgubi ulogu padne u depresiju, pa postane potištena. I onda imaš ili depresivnu ženu, ili ženu koja počne se kucka sa muškarcima. Da. Pa sad ti biraj šta ćeš da... Jeste. Šta ćeš ta dva da dobereš. Tako da ne bi trebalo tako kruto gledati na stvari. Treba to gledati kao jedan proces koji se menja i stalno mora se raditi na njemu. Zato to tako i komplikovano. Znači tu i upravo jeste i tu negde umetnost naći taj balans i ono što mi se dopada i ono što je pamet. I u ishrani, i u seksu, i u vezi, da. I u poslu, i u svemu. To je najteže naći, ali može. A utiče na sve to i danas ovo vreme gde nam je stvarno svima sve na dohvat ruke? Ne da utiče, to je game changer. Jel da? To je promenilo sve. Jel to na bolje ili na gore? Ulazimo u jednu eru trivializacije svega. Mm-hmm. Ništa više nije bitno. Država nije važna, parlament više nije važan, brak više nije važan, moral više nije važan, uloge tradicionalno više nisu važne. Sve je trivialno. Kad uđemo u fazu da je sve trivialno, onda je i veza trivialna. Dobro. Pa se više ni to, neće ljudi više ni da se investiraju to previše, zašto bi se investirali? Investiranje u nešto podrazumeva nekad i dosadu, nekad i patnju, nekad i strpljenje. Mi živimo u vremenu kada je dosada izumrla. Da. Nema više, čim je dosadno ja hvatam telefon. Ne mogu više da sedim dva minute da ili tačke. Još ja koji sam, sećam se i klikera i lastiša. Zamisli joj klinici koji odrastu uz internet. Da, oni ne znači, dosadu neće podnositi, patnju neće podnositi jer neprijatna. Kako očekuješ da onda ljudi se investiraju 10 godina i grade odnos nekom ženom ili muškarcem? Pa onda u tom odnosu mora malo i da se strpiš, moraš malo partnera i da sačekaš. Moraš nekad da i protiv sebe da radiš. To će da bude jako teško. Ja mislim da je digitalna era koliko je olakšala život. Evo, ti smo emisiju dogovorili za 5 nanosekundi. Da. Ja se sećam vremena kad sam ja morao da izlazim s novinarima na kafu, da vidim ko je on. Pa da onda ispričamo se, dogovorimo emisiju, pa onda zakažemo, pa nema tu, pa dođemo. Sad jednostavno ti mene pratiš na Instagramu i vidiš čime se bavim, ovo je dobro. Da. Ja pogledam čime se ti baviš, vidi nije loše i ja već znam šta treba. Jeste. I ti me samo, ja samo dođem. Da. A ranije to trebalo nedelju dve da prođe. Pa ti samo jedna obična emisija da se zakaže. Tako. Zamisli sad porodica, brak, karijera, primarna porodica, starost, penzija. Ja ne znam, to će da bude haos.
Da, definitivno, koliko god da ima prednosti, eto, za neke stvari, pa možda čak i za te odnose. Pa pazi, vidi, ja sad mogu s ortakom iz Australije da pričam na... Čekaj, više ne moramo ni na Skype da koristim, ja više Skype da koristim, recimo, za terapije. Ja sad, ono što se nekad zvala Skype terapija, nema više smisla da zove Skype terapija, sad je to bilo kakva video call terapija, jer imaš da, ga i na, pa imaš i vam, na svakoj aplikaciji. Ja se sjećam kad je Skype bio jedini način da se vidiš s nekim. Ja sad mogu tog ortaka da okrenem, da se mi sad gledamo, mislim, to je fascinantno. Poslovno je ovo toliko kume da koristi društvene mreže. Poslovno je fenomenalno, jako lako, ako se razume princip, ali ja mislim da će za neke druge životne stvari da nas potpuno raskocka. A reci mi, ti ljudi koji dolaze kod tebe, na šta se najčešće žali? Jel su to češće muškarci ili žene? Nema pravila. Ja sam nekad imao faze da su mi samo žene dolazile na terapiju. Jedno vreme samo muškarci, jedno vreme mešano, jedno vreme sam radio s parovima, jedno vreme sa adolescentima. Puno sam radio s poremećajima ličnosti, radio sam bolesti zavisnosti i onda kako sam postao malo stariji i umorio se od toga, sad radim samo laganice. Šta su laganice? Laganice su neke stvari da ja mogu lako da vidim da čoveku može za par mjeseci bude bolje i da ja lako mogu da mu pomognem. Ili kad me neko baš zaintrigira. Dobro. Inače sad kad vidim da je nešto teško, samo prebacujem mlađim kolegama. Dobro. Tako da ja tu više ne radim, ja sam sve radio praktično. Ali šta je ovo u posljednje vreme na što se ljudi najviše? Pa ja se bavim muško-ženskim odnosima. Mm-hmm. Dolaze muškarci koji ne mogu da dođu do devojke, dolazi dosta ljudi iz IT sektora. Dobro. Dolaze žene koje su u nekim fazama kada su izgubile te uloge o kojima sam ti malo pre pričao i tu i tamo poneko dođe s nekim trećim problemom, tako da manje više radi muško-ženske odnose u mahom i porodične probleme. Kad kažem porodične, ne mislim bračne, nego primarno porodične, sa roditeljima, sa problemom sa ocem, problem sa majkom, problem sa sestrom, problem sa dedom i babom. To dosta radim, to mi je zanimljivo. Ove hardcore i heavy stvari koje su ozbiljne, koje mora mnogo da se ulaže, koje su naporne, to malo sad dajem mlađima da se kale, ja sam svoje prošao. A reci mi, eto sad ti spomenuo nešto što je generalno ovako često pitanje i vezano za moj kanal i generalno možda se čuje da žene stalno komentarišu, muškarci koji ne smiju da pređu. To je, ja mislim, već milion puta rečeno i spominjano i ovde smo pričali o tome, evo imali smo Bokevo, jednu drugaricu koja imala ceo ovako ovde video kako njoj niko ne smije pređe. Jeste. Da, zašto je to tako? Pritom ne pričamo o nekim devojkama koje su povučene, koje ne izgledaju dobro, znači vrlo... Pa što bolje izgleda, to je teže da se priđe, onaj ko ne zna. Da. Puno razloga, sad razmišljam kako da ti odgovorim, da bude tačno, mnogo teško pitanje si mi postavila. Jedan deo muškaraca nema samopouzdanja i samopoštovanja zbog strogih roditelja i kritika koji su doživljavali u porodici i u školi. Dobro. Jedan deo je izgubio se u toj novoj raspodeli polnih uloga kada žena više ne mora da radi stvari koje neće da radi, kada njena uloga više nije samo opet se vraćava na početak majke i čistačice ili kućne pomoćnice, nego ona može biti šta hoće. Žene danas voze F-16, žene danas voze borbene avione, žene danas voze borbene helikoptere, voze vozove i tako dalje. Tako da prosto nema više te priče, žena ne mora više da radi, ima mnogo više dozvola nego što je ih imala ranije i muškarci ne znaju šta da rade. Žene su jednostavna bića i njih je nije teško osvojiti ako se razume bazična priroda ženske psihologije i muške, naravno. Ali veliki broj muškaraca to ne zna. Ima oni deo muškaraca koji su opekli pa misle da ulazak u vezu nužno znači da nešto finansijski mora da košta. Mm-hmm. I da su ženama bitan novac. Nekim jeste, nesporno. Naravno, nekim jeste, ali nije svakoj, mislim. Tako da i onda se prosto ili ne želi da ulaze više u to, gledaju koliko će da ih košta ili se plaše odbijanja zbog tog niskog samopouzdanja, samopoštovanja. Ja mislim da sam ti uglavnom odgovorio na ovo pitanje koje je vrlo teško. Znači, ja grešim, pošto sam ja stalno mislila da to tu priču ne sme niko da mi priđe, plasiraju žene koje su prosto neinteresantne, pa onda kao mene se muškarci plaše, da sebe teše. Znaš kako, imaš te žene koje su temperamentne, znaš, koje imaju tu mušku energiju, pa to plaše muškarce, ali oni ne znaju da su te žene odlične u seksu. Ove žene sa muškom energijom su odlične u seksu, veliki su borci, bore se, grizu, što je muškarcu potrebno da ima pored sebe još jednog borca u vezi, a ne da ima nekog ko će da mu sedi i da mu bude, što kažu, prikolica. Problem s takvim ženama što one hoće malo i da se posvađaju. Pa kako su u seksu, tako se i svađaju. Ali to je ono, vraćamo se na početak, oni kriterijum. Kažeš sebi, okej, da li mi je važnije da žena bude dobra u seksu, temperamentna, da bude borac, ili mi je važno da ima mirnu vezu. I da ću ako ti je strašno važno da nemaš svađe, jer si možda nagledao svađe u kući kod svojih roditelja, onda ćeš vjerojatno birati mirniju. Pa sigurno, ako ti je bitnija vrela krv, birat ćeš vjerojatno, ja uvijek biram vrelu krv. Pa zavisi da i od osobe, kakav je ko. Mada negde se tu te suprotnosti privuku, ja znam i za ne. Neke su... Ne, to je jedna posljedica koja nije tačna. Da. Suprotnosti se privlače nakratko. To je da. To je onako može za vezu za noć, za kombinaciju, za neku avanturu, na duže staze je bolje da su partneri sličniji nego različni. A za nisu dva temperamentna onda u najavi već haos? Može biti, ne mora da zna, govoriš o temperamentu, imamo i druge stvari, imamo karakter, vrednosti. Nije to se, temperament je način emotivnog reagovanja. Dobro. To je jedna od stvari, imaš karakter,
njene moralne vrednosti, iste vrednosti, imaš njene lične uverenja, njenu životnu politiku, fizički izgled, to su isto kriterijumi. Yes. Odnos prema potomstvu i tako dalje, nije sve samo emotivni, no. emotivna reakcija, sad, ja sam pričao o emotivnoj reakciji. Da. Naravno, dva jaka karaktera ovaj, imaće clash, onda veza drugačije izgleda. Da. To onda nije simbiotska veza, da su oni vezani jedno drugo vuku, nego on ima svoj život, svoje tako obaveze, ona ima svoje i zajedničko vreme. Da, opet da, partneri da. Koji su simbiotski vezani, to su one veze u kojima ljudi zbog straha od napuštanja i nesigurnosti u sebe grčevito se drže za jednu osobu ceo život. Ovaj, to jeste stabilno i te veze su primjer trajanja, ali nisu primjer ničega više drugog osim trajanja. Da. Zato što da. Onda kad jedan partner umre, drugi umre. Jedan pao u depresiju, drugi pao u depresiju. To su onda patološke priče kasnije ili veze ili osobe iz veze u vezu ide. Odmah nađe novog. To znam. Odmah nađe novog. To su ljudi koji partnera biraju po tim dečijim egzistencijalnim i emotivnim potopljenim ili ili kako je Freud govorio, nesvesnim kriterijumima i oni biraju emotivno. Ali neverovatno treba mi neko, često umaju partneri da kažu, treba mi samo neko da bude pored mene. Da, to sam čuo. To je osnovni kriterijum. Da. To govori dosta, to govori dosta o nezrelosti. Ne loš, nego on je funkcionalan za tu osobu, ali nezreo. Sam po sebi je nezreo. Zato što ako biraš partnera po tome samo da neko sedi pored tebe, onda ne zanemaruješ sve ove druge stvari koje sam sad rekao. Ali, meni je uvijek bilo neverovatno, to znam par takvih osoba koje samo idu iz veze u vezu, kako nađu? Znači, posle 2,5 sekunde, oni su već u sljedećoj ozbiljnoj vezi. Zato što dva su načina. Prvi je da već nađu pre nego što napuste, već nađu, već donesu odluku da izađu iz veze, onda mjesec, dva provjeravaju tog drugog, da vide da ga opipaju. Pa da. I čim ovu završu, uđu u sljedeću. To je jedan način, najčešći i najjednostavniji. Drugi način je da te osobe jako dobro procenjuju za koga će moći da se zakače. Mi to kažemo, kači svoje zavisnosti na njega. I čim oseti da je neka osoba koja prima te zavisnosti na sebe i svoje patologije, odmah se zakače za njega. I uđu odmah u sljedeću vezu koja se završi na isti način koji je prethodno. Da, posle nekog vremena. Naravno. Ja znam par takvih ljudi, uvek su mi bili... I onda imaš u novinama kao, eto, čim umrla žena, umro i on. Što da umrem ako umrla žena? Da, to su uglavnom oni neki slučajevi naše bake i deke, pa je neko umro. Mislim da mi to nećemo doživjeti. Mislim, nosit ćemo crninu, oplakat ćemo, bit ćemo jako povređeni, treba će nam godinu dve da se oporavimo. A što ja da se ubijem ako mi se ubila žena? Ili umrem ako mi umrla žena? Da, to su stvarno, da. Čima ne mogu da zavisim život bez nečega, osim ako nije dete u pitanju, to je već bez slova. Razumem, da. To je neki problem, znači. Da, stvarno. Osim sam bez posla, idem da se bacim pod voz. Imaš problem neki? Da, osim sam bez para, ja ne vredim. Imaš neki problem? Ali to je vrlo veliki problem, ono što ja mislim da ljudi koji su najviše ugroženi, koji imaju najviše tih nekih problema, da im je potrebna pomoć, je poslednji zapravo i zatražiti. Zato imamo ta samoubistva. Najteži slučajevi ne dolaze na psihoterapiju. Mm-hmm. Najteži slučajevi ne idu kod psihijatra po lekove. To je tako i šta da se radi? Da, to je tako. To je tako, da, definitivno. Zato i dolazi do tih nekih ekstremnih situacija. U svakom slučaju, sada negde kad sagledam ovo današnje vreme i te muško-ženske odnose, da li je danas uopšte negde moguće i koliko je to realno očekivati neku vezu, odnosno brak koji će trajati ono, happily ever after? Pa bez, ja sam ubeđen sam da može. Može, kao što, da, naravno. Kao što sve je negde na ovom svetu, može, negde može i to, naravno. Da će biti teže, biće, da mora mnogo više da se čovek investira u to, tačno, da su izazovi i iskušenja svakodnevna. Mm-hmm. Mislim, mi živimo u hiperseksualizovanoj kulturi, a to je da na billboardima su sise i dupe, na televiziji su sise i dupe, na internetu su sise i dupe, na YouTube-u, svuda! I onda muškarac i žena koji su seksualniji lakše dođu iskušenja nego negdje da žive u nekom brdu kao ali nekad, znaš. Ali je to malo ljudima izgadilo to. Jeste, doći će do ja te... Ja mislim da je i to. Doći će do onog što ja zovem seksualna kontrarevolucija, a to je da će, to se čak i primijetio, jedan deo klinaca, adolescenata, ajde da kažemo, 17, 18, 19, 20, 22, 23 godine, ajde da kažem taj neki period, po post puberteta, počeli su polako da budu zgroženi prostotom. I onda jedan deo čak i momaka neće se baviti seksom uopšte, ogadi im se seks. Da, zamislim. Počnu da ženu stereotipiziraju kao prostitutku, kao starletu, jer im se to negde nameće na novinama, novine su jedno zlo koje je, novine su možda i najveće zlo. Tako da, jedan deo ljudi će otići, žene su neke zgrožene, tako da ja mislim da će se u budućnosti, ako se ne rastopimo kao karakteri, u smislu u tom celom izobilju, jedan začaran deo ljudi će se od toga distancirati. Morat će da se distancira, imat ćemo no Wi-Fi zone. Znači ljude koji neće biti Wi-Fi zona, nego će imati kao pušenje, kao pušačka i nepušačka zona. Ja sam ubeđen da ćemo imati no Wi-Fi zone, da nema interneta. Da će ljudi sedeti tamo da nema interneta. Ali ne još. Moguće da, nije još trenutno, ali moguće da će doći do toga. Jer ja već vidim da neki ljudi čak i beže od interneta. Koliko god je jedno vreme bilo... Vidjet ćeš, postojaće no Wi-Fi zone. Ali sam isto primetila da je sve više ljudi koji su negde potpuno nezainteresovani za bilo kakav vid tih muško-ženskih odnosa, pa čak i za te neke kombinacije kratkoročne veze, jer im se
Prosto sve toliko smučilo i sve toliko neizvolte da kao više nije fora. Ovako. Jeste, mislim, nema, to zavođenje se svelo na instant zavođenje. Nažalost, ovaj, internet je omogućio da mi odeberemo ribu ili partnera za vezu ili seks samo tako što ga pratimo na društvenoj mreži i posle dva meseca ja već znam da hoću i nema. Vrlo brzo se, a nekad je trebalo izađi prvi put, izađi drugi put. Da, sad, eto, ajmo, tu se žene stalno žale da muškarci ne prilaze uživo, da ne zovu na kafe, da bi samo da se dopisuju. To su sad negde stvarno neke objektivne situacije koje ja čujem praktično svaki dan. Noćni život je postao malo bučan i pun kokaina u Beogradu i onda, znaš, iskreno ti kažem, ja nisam prišao devojci 9 ili 10 godina. Ju, stvarno. Ne, ovaj... Boki? Ne, mislim... Boki? mislim na uživo, mislim na uživo. Ja mislim da Boki je prilazio. Mislim da sam... Ti prišao Aleksandri uživo. Ja mislim da sam uživo prišao... Eto, nova tema, čekaj. Ja mislim da sam uživo prišao dva puta za 8 ili 9 godina, ovaj, kažem uživo. Zašto? Nema problem s tim uopšte. Ja sam uživo i bolji nego na mrežama. Problem je, ne mogu da se derem nekome na uvo. Dobro, to da. Ne mogu da uđem i da gledam one ljude koji urlaju, ne mogu slušati tu muziku. Da. Znaš, a da odeš popodne negde u kafići da startaš devojke na ulici, ja mislim da pa to malo... Pa bilo bi kao psihopata. To je malo neprimereno, znaš, to za to radi klinci kad malo vežbaju. Tako da, znaš, ja sam stvarno već dugo godina na internetu i sve što imam nalazim... Kako smo? Ajde. Sve što imam nalazim preko interneta, na moju sreću, na moju žalost, dobro to radim i nema problem sa tim uopšte, naravno da posle se uživo... Da. Znaš, no, dating is for women you already slept with. Da. Znači, dejtuješ sa ribama s kojima si već spala. Eto, to je nekad, ja mislim, bilo potpuno drugačije. Jako dobra rečenica, dating, to smo pametili, dating is for women you already slept with. Mislim da je ranije to sve išlo kontra, da pa su prvi mogu drugačije, znaš, i stvarno je lepo, mislim, prići uživo i sve to je, mislim, lepa stvar, ali kažem ti, izlazci počinju jedan noću, ne mogu stvarno, ja kada se uspavljujem, buka je ogromna, sve to trešti, ja tu ne mogu, nervira me da tu budem. 25 godina se bavim muzikom, prošao sam sve to, ja stvarno volim da kucnem, dogovorim se i onda da. I evo jedno kratko pitanje da nam ne istekne sve vreme na kartici, evo sad je dobacila veći Aleksandra. Kraj. Pa Boki kaže da im... Možemo da nastavimo. Možemo, ajmo, sad ću. Ovo što je rekla Aleksandra upravo, žene koje prilaze prve, da ili ne? Apsolutno, kada bi muškarci... Da, kao apsolutno, pa naravno. Kada bi, mislim, znaš, ono, kada bi žene znale koliko muškarci bi to bili iznenađeni, ja pogotovo ovi danas koji ne izlaze, mnogo bi lakše osvojili muškarce nego obrnuto. Ali ja mislim da muškarac treba bude zavodnik i da on osvaja nekako mi to... Možemo si igramo mi malo, znaš, to je okej, u toj igri zavođenja malo hladno, toplo. Ali da sad čekaš da ti žena priđe, to bude životni moto, to mislim da je malo, onako zvuči tužno i da žena mora da se cima i da ona... Treba muškarac da se bavi time, bude dominantan i u seksu i u prilaženju, zato što smo mi mužice, vi ste ženke, tačka. Sve se slažem. Nećemo da dužimo, iako bismo imali verovatno još dosta tema, evo Boki kaže ne, predugo trajete. U svakom slučaju, Marko, hvala ti puno. Evo, vidjet ćemo šta će nas ljudi koji prate kanal pitati. Naravno, vi komentarišite, ostavljate nova pitanja, šaljite predloge za nove teme. Zapratite nas na društvenim mrežama i mene i Bokija, subscribeujte se na kanal da bi vam redovno stizalo obaveštenje o svemu novom što snimamo i vidimo se u narednom videu.